26. pouka. Nemoguće je drugačije se potpuno osloboditi ratovanja sa bludom osim uz Božju pomoć koja prati podižnike i u tome šta je savršena čednost. Paladije. Blažen je Mojsije Etiopljanin koji ranije beše vođa velike razbojničke družine, kasnije postade veoma brižljiv monah prezviter i ravan velikim ocima. U početku svog monaškog podviga bio je toliko napadan od demona bluda, da se malo nije odustao od svog cilja. Tada se on suprostio neprijatelju strogim postom i tihovanjem. Naime, beše se zatvorio u svoju keliju po savetu velikog Isidora iz Kita i dugo vremena uopšte nije izlazio. Nije ništa drugo jeo do jednu litru suvog hleba. Mnogo je radio i činio je do po 50 molitvi na dan. Kasnije savladao neprijatelja stalnim bdenjima, dok u 6 godina uopšte nije zaspao. Ali, iako mu se telo beše sasvim usušilo, ipak je strast i dalje mučila njegovo telo i u snu je viđao bludne predstave protiv svoje volje. Potom se podvrgao drugačijem iznurivanju. Izlazio je noću i išao do kelija starih monaha, koji nisu mogli sebi donositi vodu, pa bi uzeo njihove krčagi i bez njihovog znanja punio bi ih vodom, zato što se izvor nalazio daleko od kelija. Jedne noći tako, kako se bio sagnuo nad izvorom da napuni jedan krčag, udari ga zaviljivi i zlopamtiv demon. Nemogući da ponese njegovu srčanost, po leđima štapom i on s mesta pade kao mrtav. Sljedećeg dana dođe na izvor drugi monah i nađe ga kako leži i jedva diše. Odmah se vrati i ispriča slučaj velikom Isidoru. Ovaj tad pođe sa nekim monasima i oni uzeše Mojsija i odnesuše ga u crku. On se posle toga silno razbole da je tek posle godinu dana mogao da stane na noge. Kada ozdravi, reče znameniti svešteni Hristov Isidor. Od sada pa nadalje prestanje da se rveš sa bludom, brate Mojsije, i ne suprostavi mu se sa tolikom upornošću, jer postoji mera i u podvizavanju i u rvanju sa demonima. Na ovo Hristov dijamant Mojsije odgovori. Neću prestati da se borim sa njima sve dok mi ne prestanu priviđenja koje mi se javljaju u snu. Tada mu po drugi put reče Isidor Veliki. Silom imena Hristovog u ovom trenu prestali su ti nečisti snovi. Od sada pa nadalje pristupaj prečistim svetim tajnama. I nemoj da se preuznosiš da si navodno svojim podvizima pobedio strast. Zbog toga je na korist tvoje duše demon te toliko i napadao da se ne bi pogordio. On, pošto ču sve ovo, vrati se u svoju keliju i od tada je gledao da živi u miru i da se podvizava sa merom, da se tako oslobodi od bludne strasti.